Šabat šalom, braći i sestre. Želim sa vama da prođem kroz Petrovu viziju i šta ono znači Petre za kolji i pojedi. I također želim da, iako sam to pomenuo u videu jednom, također želim da prođem kroz onaj pasus koji kaže ne pogani čoveka šta ulazi u njega, već šta izlazi iz njega. I sve te stvari koje hrišćane koriste u cilju odobravanja i opravdanja da mogu da jedu miševe gadne, svinje, nečista mesa, drugim rečima da se otarase zakona ishrane koji je Jahve Elohim postavio za naš spas, za naše zdravlje. Tako da, u suštini, braće i sestre, sve je kontekst, kao što ćemo i videti danas. Tako da prvo krećemo od Petrove vizije. Dakle, šta se tu zapravo sve izdešavalo? I ogladne i htjede da jede, a kad mu oni gotovljahu, dođe izvan sebe i vide nebo otvoreno i sud nekakav gde silazi na njega, kao veliko platno, zavezan na četiri roglja i spušta se na zemlju. Dakle, izašao je izvan sebe. Šta znači to? Dođe izvan sebe. Kao što ćemo vidjeti, to znači vizija. Jer u Svetom pismu, u ovim našim prevodima, kada se kaže i kada se priča o vizijama, kada ljudi vide anđele, za to kažu da su vidjeli utvare. U kome behu sva četvoronožna na zemlji, i zverinje, i bubine, i ptice nebeske, i postade glas ka njemu, ustani Petre, pokolji i pojedi. A Petar reče, nipošto Jahua, jer nikako ne jedoh šta pogano ili šta nečisto. I gle glas opet k njemu drugom, šta je Adonai očistio, ti ne pogani. I ovo bi triput, i sud se opet uze na nebo. A kad se Petar u sebi divljaše, šta bi bila utvara koju vide? Šta bi? Šta je ta vizija? Šta je ta vizija koju je on video? On se divio, izbezumljen, šta to znači? Šta je značila ova utvara, šta je značila ova vizija koju mi je Jahua poslao? Dakle, da li je Petar bio u svincu fizički? Jahua je još poslao svinje na njega i odvratne životinje koje su nečiste i rekao mu pokolji pojedi. Da li se to desilo ili je bila vizija? A te vizije kao i snovi imaju svoje tumačenje. I kao što znamo, treba znati protumačiti san ili viziju. I taj san ili vizija uglavnom ima totalno drugo značenje nego što je tako prikazano, kao što i u ovom slučaju, i vidjet ćemo šta je Petar shvatio, šta je bila ta njegova vizija. Preskočit ćemo nekoliko pasusa, ovo je 25. pasus. A kad Petar htede da uđe, srete ga Kornelije i padnuši na noge njegove pokloni se. I Petar ga podiže govoreći, ustani i ja sam čovjek. I s njim govoreći uđe i nade mnoge koji se behu sabrali. I reče im, vi znate kako je neprilično čoveku jevrejinu družiti se ili dolaziti ka tuđinu, drugim rečima paganu koji nije od krvne linije Avrama. Ali Adonai meni pokaza da ni jednog čoveka ne zovem poganim ili nečistim. Wow, je li ona vizija znači da možemo sada da jedemo svinje, da možemo da jedemo sva mesa, kao što govore hrišćani i bezumnici koji ne znaju da čitaju u kontekstu. U cilju odobravanja i opravdavanja svog bezakoničkog života nečim pravednim što je Sveto pismo. Lažu na Sveto pismo, dodaju i oduzimaju. Dakle, on kaže, vi znate kako je neprilično čoveku jevrejinu družiti se ili dolaziti ka tuđinu. Ali Adonai, ali Elohim, ali Jahua meni pokaza da nijednog čoveka ne zovem poganim ili nečistim. Da li se uopšte spominje ishrana ovde? Kada je Petar shvatio u čemu je bila poenta i o čemu je pričao Jahua kada mu je pokazao tu utvar, tu viziju. Dalje kaže, 33. red, sada dakle mi svi stojimo pred Elohimom da čujemo sve što je tebi od njega zapoveđeno. A Petar otvorivši usta reče, zaista vidim da Elohim ne gleda ko je ko, nego u svakom narodu onaj koji se boji njega i tvori pravdu, mio je njemu. Reč što posla sinovima Izraeljim, javljajući mir po Jahuši Hamšijehu, koji je Elohim svima. Jel pominjano ovde ishrana, da li je Petar ovde rekao, ej, pokazuo mi je Jahova da možemo da jedemo svinje i ostale pogavštine, pacove i tvorove. Jel se o tome priča, braći i sestre? I vi novozavetaši koji znam da gledate ove videoklipove i dalje pljujete i ignorišete, počevši od njegovog imena pa sve,
nadalje što je sveto, uključujući i nas. Dakle, koja je poruka ove vizije evanđelje celom svetu? 43. pasus kaže: za ovo svedoče svi proroci da će imenom njegovim primiti oproštenje greha svi koji ga veruju. To je poenta te utvare, te vizije. Da svi mogu biti spašeni, ceo svet može biti spašen, onaj koji se boji njega i tvori njegovu volju. Kao što Petar kaže. Haleluja. Dakle, to je kontekst Petrove vizije, Petre zakolji i pojedi. To je kontekst i to je istina o Petrovoj viziji. Idemo dalje. Idemo sad u Matiju, gde kaže: ne pogani čoveka šta ulazi u njega, šta ulazi u usta, nego šta izlazi iz usta, ono pogani čoveka. Ovo su reči spasitelja Jehuše. To je pasus 11. A da vidimo šta kaže pasus 1. Pa nadalje. Tada pristupiše ka Jehuši književnici i fariseji od Jerusalima govoreći: zašto učenici tvoji prestupaju običaje starih? Zašto učenici tvoji, Jehuša, prestupaju običaje starih, naših otaca, naših vrhovnika, koji su stvorili farisejski zakon i koji su odbacili tvoj zakon? Jer ne umivaju ruke svoje kad hleb jedu. Nije valjda da 11. pasus ne govori o tome da možemo da jedemo bilo šta. Dakle, ovdje je kontekst: jesti hleb prljavim rukama. Veoma, veoma jednostavno. A on odgovarajući reče im: zašto vi prestupate zapovest Elohima za običaje svoje? To su oni koji govore da je bilo kakva zapovest Jahuina i da su fariseji zapravo držali zapovesti oca Jahue. Ali ne, oni su držali svoje zapovesti, usta svojih i srca svojih, a ne zapovesti oca Jahue, kao što i sam spasitelj ovdje kaže. Jer Elohim zapoveda govoreći: poštuj oca i mater, i koji opsuje oca ili mater, smrću da umre. A vi kažete: ako koji reče ocu ili materi, priloge čim bi ti ja mogao pomoći? Može i da ne poštuje oca svog ili matere i ukidoste zapovest Elohima za običaje svoje. A šta je jedan od tih običaja? To je, na primjer, evo upravo zakon njihov, da se moraju prati ruke do lakata prije nego što jedeš hleb. Ne nečistu stvar, ne svinju, nego hleb. I to su oni rekli da je to zakon i da je to uslov za spas. Jer ako to prekršiš, ići ćeš u pakao. To su oni u suštini verovali o svom farisejskom zakonu. Ne o Jahuinom zakonu, ne o Božijem zakonu, nego o farisejskom. I to je čitav kontekst ovoga. Tako da, ista situacija je u Marku 7.19. Neću čitati sve to, možete vi, ali na početku tog poglavlja je ista istatska situacija kao i u knjizi po Mateju što smo sad prošli. Znači, Matija 7.1. I skupiše se oko njega fariseji i neki od književnika koji bijehu došli iz Jerusalima i videvši neke od učenika njegovih da nečistim, to jest neumivenim rukama, jedu hleb, ukoriše ih. Jer fariseji i svi jevreji ne jedu dok ne umiju ruke do lakata, držeći se onog što im je ostalo od starih. Dakle, da li je ovo zakon Jahu Elohima, da li je ovo zapovest, da li je ovo uredba, da li ovo uopšte postoji u svetoj Tori? Ne. Ovo je običaj starih, običaj njihovih otaca, običaj njihovih lidera u tom farisejskom okrugu. Dakle, braći i sestre, to je čitav kontekst i ispravno značenje tih pasusa koji hrišćani koriste da kažu da je zakon ishrane ukinut. Kao što naravno koriste i Pavla, jer šta god da im kažeš, šta god da je Jahuša Hamašijah kaže, oni će reći: ali Pavle je rekao, ali Pavle kaže, ali Pavle ovo, ali Pavle ono. Šta god da im kažeš da Jahuša kaže u Otkrivenju, oni će reći: ali Rimljanima poslanica kaže, ali Kološanima poslanica kaže, ali Solunjanima poslanica kaže. Znači, oni kojima je ispran mozak da vera i dela ne idu zajedno, oni jednostavno ne mogu da smisle da vera i dela idu jedno sa drugim. Znači, bukvalno će citirati Pavla šta god im ko kaže. Čak i na reči spasitelja oni će citirati Pavla kao da je Pavle Mesija, kao da je Pavle umro za njih, kao da je Pavlova reč posljednja.
I kao što znamo, Pavle ne propoveda protiv zakona Jahuinog ako se ispravno razume, ako se ispravno razumeju njegove reči. Nerazumni i neuki će napraviti sebi destrukciju i svima koji prate te iste učitelje, koji su nerazumni, bezumni i neuki, i citiraju Pavla na svoju pogibao. Dakle, evo, braće i sestre, želim da vam kažem za kraj još jedan dokaz u moru drugih dokaza koje sam već objavio kroz svoje videoklipove, da su zapovesti i uredbe, uključujući blagdane, još uvek na snazi. To će on dokazati spasiteljevim rečima Isaijom i Jakovom. Ja sam Alef i Tav, početak i završetak, prvi i poslednji. Blago onome koji tvori zapovesti njegove, da im bude vlast na drvo života i da uđu na vrata u grad. A napolju su psi, vračari i kurvari, i krivnici, i krvnici, i idolopoklonici, i svaki koji ljubi i čini laž. Haleluja. Blago onome koji tvori zapovesti njegove, da im bude vlast na drvo života. Blago onome koji drži zapovesti njegove. Jahuša je govorio, držite zapovesti moje. Koje su to zapovesti? Zapovesti Božije. Zapovesti Elohima Jahove, njegovog oca. Također je govorio, onaj koji voli mene, držat će zapovesti moje. A koje su to njegove zapovesti? Očeve zapovesti. Također isto kaže ovde. Ovde je trpljenje svetih koji drže zapovesti Božije i veru Jahušinu. Zapovesti i vera, dragi moji novozavetaši, koji vam je ispran mozak lošim razumevanjem Pavla. Ovde Jahuša Hamašijah kaže, blago onima koji drže zapovesti i imaju veru u spasitelja. Drugim rečima, prihvatili su spasitelja za svog spasitelja. Ne prate Toru kao način za svoj spas. Ne prate Mojsija kao način za svoj spas. Ne prate zakon Mojsijev, što su fizičke žrtve za svoj spas. Ne, Jahuša Hamašijah je naša žrtva i on nam kaže, držite i dalje zapovesti i uredbe Božije. Koliko ja znam, postoje samo jedne Božije zapovesti, na kojima je baza čitavog Starog Zaveta. Kad kažem Stari Zavet, mislim na sve knjige Starog Zaveta. Znači, postoje samo te Božije zapovesti koje Jahuša Hamašijah kaže ovdje da ih tvorimo. Haleluja. Tako da, novozavetaši, vi koji vam je ispred mozak, da možete činiti bezakonje samo zato što mislite i verujete da je spasitelj umro za vaše grehe i da to znači da možete tvoriti greh bez obzira na sve, pokajte se u ime Jahuša Hamašijah. Pokajte se. Vremena je malo. Dakle, sam Jahuša Hamašijah, spasitelj, ovdje kaže, vera i dela idu jedno sa drugim. Haleluja. Kao što Jakov kaže, vera bez dela je mrtva. Kako ćeš ti pokazati veru svoju bez dela svojih? A vidiš, mi pravedni, mi ćemo vam pokazati veru našu iz naših dela. Zato što ono u šta verujemo, a to je Jahuva Elohim i njegove svete zapovesti i uredbe, i njih ćemo tvoriti i raditi. I to što mi radimo i tvorimo nije naše opravdanje, već samo pokazuje našu veru i ljubav prema njemu, prema ocu Jahuji. Haleluja. Dakle, idemo dalje. Isaija 66:15 kaže, jer gle, Jahuva će doći sa ognjem i kola će mu biti kao vihor, da izlije gnev svoj u jarosti i pretnju plamenu ognjenom, jer će Jahuva suditi ognjem i mačem svojim, svakom telu, i mnogo će biti pobijenih od Jahuje, koji se osveštavaju i koji se očišćavaju u vrtovima jedan za drugim javno, koji jedu meso svinsko i stvari gadne i miševe, svi će izginuti, veli Jahuva Elohim. Očigledno ovdje se priča o sudnjem danu. Jahuva će sa ognjem i mačem suditi svakom telu. O da, to me izuzetno podsjeća na sudnji dan, zato što se to nikada nije desilo. I oni koji jedu bogavštine, svinjetinu, drugim rečima, koji se ne pridržavaju njegove reči, njegovih zapovesti, njima će biti suđeno i bit će bačeni u ognjeno jezero. Svi će izginuti, kaže Jahuva. Dakle, ovo je dokaz sa ovim što smo već prošli, sa ovim pasusima iz dela apostolskih, odnosno Petrova vizija. Ovo sve u Matiji, ne pogani čovjeka što ulazi u njega, već što izlazi od njega. Znači, sve je to kontekst i sve u savršenom redu. I vidite, u Svetom pismu Jahuva Elohim ne menja svoje mišljenje.
samo menja način na koji ćemo biti spašeni. Njegova reč, njegove zapovesti i njegove uredbe ostaju. I hvala njemu na tome, haleluja. Blago onima koji drže zapovesti Božije i veru Jahušinu. Plus Jakov koji kaže vera bez dela je mrtva. Plus ispravan kontekst Novog Zaveta da ništa nije ukinuto što se tiče Starog Zaveta u smislu zakona ishrane. I plus potvrda iz Isaije nam dokazuje da zapovesti, bilo to da su 10 zapovesti ili zapovesti izvan tih 10 zapovesti i zakona ishrane i uredba i blagdana, od toga, vidite dragi moji, ništa nije ukinuto, niti završeno. I to je i dalje na snazi, i to se i dalje radi, i to se i dalje praktikuje, i haleluja, ljudi se bude na istinu. Dakle, Jahuša, Izaija i Jakov, kao i čitav Novi Zavet, onome ko zna, sve to dokazuje, dragi moji, braćo i sestre, da vera i dela idu jedno sa drugim. A novozavetaši ispravnih mozgova, za koje se nadam da će se pokajati, oni to ne mogu da shvate. Ne mogu da smisle da vera i dela idu jedno sa drugim. Ali eto, verujem da će neki novozavetaši i objavitelji pokušati praviti odgovor video čak i na ove neke teme, čak i na ovu temu, davajući svoje bezvredna poređenja iz života u cilju dokazivanja da je u redu činiti grijeh i da ne trebamo da činimo nikakva dela. Bez jednog pasusa Svetog pisma u svojim videima koji traju od po 30 do 40 minuta, ali haleluja, mi znamo istinu. Jahua već odvaja sa takvim učiteljima, Jahua odvaja ovce od koza. Oni koji će pratiti Jahuine zapovesti, Jahuine uredbe kao i zakon ishrane i njegove blagdane prelepe, i oni koji će ga, kao po znacima navoda, prihvatati, ali će pljuvati na njegovo ime, na njegove zapovesti svete i na njegove uredbe i na njegov zakon. Tako da, braće i sestre, haleluja, ostanite u njegovoj reči. Ako imate neke pitanja, pitajte. Blagoslov od oca Jahue svima vama. Haleluja, nišan bat šalom.